To praktično znači da bi građani finansirali 50% ukupne investicije, a drugu polovinu bi obezbedile lokalna samouprava i država. Ovogodišnji konkurs je pilot projekat, pa su i predviđena sredstva skromnija. Lokalna samouprava Kikinda je izdvojila 2 miliona dinara za ovaj projekat. To podrazumeva da resorno ministarstvo rudarstva i energetike takođe izdvaja 2 miliona dinara, dok je udeo građana 4 miliona dinara, dakle vrednost ukupnog projekta je 8 miliona dinara sa PDV-om. Do kraja juna biće raspisan javni poziv za firme, kompanije koje će biti izvođači radova. Nakon toga trebalo bi da usledi konkurs za građane, ali ne pre kraja jula. Sudeći prema trenutnom interesovanju, treba očekivati i značajan broj prijava građana Kikinde i okolnih mesta. Znate, ja imam staru kuću, pa trebalo bi na jednu kuću da se menja i na drugu. Dobra stvar, mnogo dobra stvar. I to građani treba da prihvate. Dobro je, ali mislim da jako malo njih može da ispuni te zahteve. Verovatno će biti zainteresovani mnogi. E sad, sve zavisi u kakvom je stanju kuća. Na osnovu raspoloživih sredstava, uzimajući u obzir potrebe prosečnog domaćinstva, mogu se praviti samo grube procene o broju domaćinstava koje će moći da iskoriste subvencije. Od prilike smo računali od 45 do 60 domaćinstava bi moglo da dobije sredstva u ovom pilot projektu, računajući neku, kao što je ministarka najavila, neki prosek od 60 kvadrata domaćinstvo i da svako menja po dva prozora i jedna vrata. Mislim, to je sve predviđanja. Na sajtu grada Kikinde biće dostupan prijavni obrazac, a konkursom će biti predviđena dokumentacija koju je neophodno priložiti. Stručna komisija izaći će na teren kako bi se utvrdili podaci i opravdanost zahteva za subvenciju. Prvi ugovori, kako se očekuje, trebalo bi da budu realizovani na jesen.